Lav i miš. Pretrča lavu miš preko njuške dok je bio u dubokom snu. Lav se trže i zgrabi miša, ali ga miš zamoli da ga ne pojede. Nasmeja se na to lav i pusti miša. Nekoliko dana kasnije upade lav u zamku od užeta i ostade da visi o grani. Miš, čim ga je čuo kako urliče, priskoči mu u pomoć, pregriže uže i oslobodi ga. Potom mu reče: ti si se meni onomad smejao, jer nisi očekivao da ću ti ja uslugu uzvratiti. A sada dobro zapamti da i miševi znaju šta je zahvalnost. Priča pokazuje da u nevolji moćnima kad što može zatrebati i pomoć onih koji su slabiji od njih.